Imamo rok od 240 dana, odnosno da završetak radova decembra 2023. Objekat se nalazi na parcelu 1290 kvadrata, ukupna površina je 6000 kvadrata. Dobar za Piroćanci, da čove, bavaju nas. To je Spider-Man. Dobra ženska u kafići i kaže Piroćana, popi ovo devojče. Ovika je crni čom, pare dvoje. Ne, to je spratno. To je spratno. Ulazi kancelarija. Isto kancelarija? Sve. Funkcionalno, bar ja tako mislim. Atrium ostaje, osvet ide sa krova, ide stakleni krov, tako da će tu biti jedno mesto za odmor. Funkcija je, komunikacija ide sa dve strane, znači ide glavno stepenište koje će imati lift, a imamo sad, i s one strane će biti prolaz, tako da može s obe strane da se funkcioniše. To što se tiče... Koliko će kvadrata koristiti za biblioteka na ovom kraju? Pa nešto oko 1000, blizu 1000 kvadrata neto površine. Sad, je li ima biblioteka u odnosu na veličinu grada ili ne znam u kojoj članova neke standarde? Ne znam, mislim 1000 kvadrata je sigurno nešto što zadovoljava... Pa ona je u prethodnom periodu imala mnogo manje prostora, sada je ta... One plesne dvorane. Sada verovatno ovaj, ne znam ko, da li je potreba za ovim, ali... To je čitavnica, a? Ne, to je mesto, mi sad taj deo ne tretiramo, to je
A to je dole, to je sala. E, sad ne znam da li ste upoznati da smo mi u pregovorima, to je, tako da ćemo verovatno i taj deo raditi. Samo što nema žene. Pa je već sam planirala, plus novinarsku ćošiju. I pirotsku i novinarsku. Kolege se slažu. Kolege se slažu. To sve.